politika iz stare Grčke. Politika se temelji na sujeti, na gordosti, na laži, na samopromociji. Jedan prost primjer, vi kad imate izbore, svako kaže birajte mene, ja sam najbolji, ja sam najpametniji, ja sam najlepši. Pa to je već samo po sebi suprotno evanđelju. U evanđelju mi smo pozvani na skromnost i pozvani smo da tragamo o svojim nedostacima, o svojim slabostima. A ovde ne samo da se ne trudimo da vidimo koje su naše slabosti, nego javno pred svima govorimo ja sam najbolji. Ali to je prosto duh vremena u kojem živimo i ja nisam taj koji je pozvan da to osuđuje. Tako da u ovom trenutku Ukrajina je prostor, naravno, poprište i poligon u kojem se bore velike sile za svoj primat. Ko ima veće pravo, ko ima manje pravo, nije moje opet da ovako javno to procenjujem. I mislim da su inicijalni motivi i faktori koji su sad aktuelni, isključivo i samo politički. Da u ovom trenutku, da li svesno ili nesvesno, iz Carigrada, nisu na sceni duhovni motivi. Tako da samim tim mislim da nije dobro što u ovom trenutku stvari stoje kako stoje. Ne znam da li ste zadovoljni onim što sam rekao. Mislim, ampak a se vam zdi, da je pa prekinitev odnosov Ruske pravoslavne cerkve z Bizancem, ne, da je pa to prava pot? Pa mislim da je to prolazna stvar i ne radujem se tome, kako da kažem. Da li je postojao drugi način u ovom trenutku, to je prekid opštenja. Mislim, kroz istoriju to jako često bivalo. To nije prvi put. Na kraju, kada se dođe do prekida liturgijskog opštenja, gde nema naravno međusobnih anatema, nego to je kao jedan, kao da kažem, pedagoško-terapeutski metod, ili se bar nadamo da tako jeste. U nekom trenutku neko će morati tu da pokaže smirenje. I to u suštini nije podela na vizantijski i slovenski deo pravoslavne crkve. To je po meni naprosto iskušenje koje je strano pravoslavne crkve. Da postoji jedan centar i jedan čovek koji odlučuje o crkvi. Najveći deo crkava, koje nisu se sve od njih izjasnile u potpunosti, u stvari strahuje od toga da su aktivnosti Carigrada aktivnosti čoveka koji treba da bude prvi među sebi ravnima, a ne čoveka koji je prvi bez ravnih. Primus sine paribus. Za nas je vaseljenski patrijarh primus inter pares. Prema tome, sve odluke moraju da se donose saborno. On može da koordinira, može da saziva, može da predlaže, ali ne može da donosi odluke bez sabora. I taj prekid opštenja u stvari hoće da ukaže na to. Ali ja verujem da će to sada pokrenuti ipak procese, kako sam rekao, kriza koja je šansa, procese komunikacije, procese. Mi smo imali na Kritu sabor 2016. 17. Sabor na Kritu, koji je za pripremu tog sabora, bilo je mnogo tema koje su se pripremale. I bila je tema način dodeljivanja autokefalije i dijaspora, koje su za pravoslavnu crkvu najvažnije teme u ovom trenutku. I jedino su te dve teme skinute sa dnevnog reda. Tako da postoje neke sumnje da je to upravo zbog ovoga skinuto.
ali kao što znate, kroz istoriju nije ni loše da bude malo dinamike, da se, kako mi to kažemo, žabokrečina malo provetri. Še kakšno vprašanje mogoče? Pa već smo... Da. Potem pa bomo počasi zaključili. Hvala lepa in hvala. Spoštovani gospod metropolit Porfirije Perič, iskrena hvala za ta večer. Moram reči, da ste nam odprli marsikaj v naših razmišljanjih o odprtosti človeka do njegove stvariteljske moči, odprtosti njegove stvariteljske moči za drugega in zaradi drugega in ne nazadnje tudi vprašanje odprtosti cerkve do človeka in njegovega iskanja resnice. Res iskrena hvala, prepričana sem, da smo danes bili skupnost, ki je užila mnogo lepote in ljubezni. Hvala lepa. Hvala.